10. švedski novogodišnji maraton koji je po tradiciji održan i ove godine 14. januara u Šidu privukao je velik broj učesnika iz gradova u Srbiji, a održan je na 4 takmičarske staze. Na najdužoj stazi od 42,2 km najuspešniji je bio činčurak Boris iz Novog Sada, a kod žena Ćimović Dumić Suzana iz Indije. Beležimo i druge rezultate, tako je u kategoriji veterana najuspešniji bio Milutin Petković iz kluba Balkan Beograd. Reći da svi trebaju da trče, bez obzira na godine, najviše treba mladi da se uključe u trčanje u prirodi, jer je ovo odličan način da se pokrenu, da budu aktivni na vidno obeleženoj stazi. Da li je 15 km, 25, 35, nebitno je. I onda, i ako prošetaju, oni su pobednici, bez obzira da će biti prvi, drugi, treći, bitno je da su učestvovali, jer je takav veliki vremenski okvir da i ako prođu, prošetaju stazu, oni će dobiti svoju učesničku medalju. U kategoriji seniora najuspešniji također bio član Balkana iz Beograda, Đorđe Jovanović. Staza nije bila mnogo teška, bilo je malo blata u početku, ali to je uračunato sve, tako da prijalo je. Trčim svega par godina, imam blago iskustvo neko, maraton je maraton, to je 42 km, to je već mnogo zahtevnije, tako da pogotovo u ovakvoj stazi, mislim da je teško, nisam bio spreman za to, ali srednja staza 27 km bilo je okej. I u kategoriji juniora titula je također otišla u planinarsko-smučarski klub Balkan Beograd, a pripala je Igoru Mladenoviću. Boga mi, prezadovoljan sam, eto lepo, ovom današnjom akcijom, eto lepo i tom trkom, tako da boga mi, eto. I sve medalje sam dobio i diplomu. U Šidu sam prvi put, ali inače sam peko da ga peto bio i na Beška Čortanovci, bio sam na Bukovcu, eto, pa sam trčao peto beogradski, oni peto polumaraton, pa sam bio peko da ga peto Starica i bio sam na Ovčar Banji. Treba istaći da je maraton uspešno organizovan, a to potvrđuje i velik broj učesnika, kao i podatak da i pored teške i klizave staze nije bilo povređenih učesnika.